Rusija je najveća zemlja na svetu. Prestonica Rusije je Moskva, ogromni savremeni grad. Moskva se nalazi na 7 brda i u samom centru prestonice, na Borovickom brdu, nalazi se drevna tvrđava, Moskovski Kremlj. Nekada, jako davno, Kremlj je bio mali i drveni. Posle je postao veći i od belog kamena i tek na kraju od crvene cigle, kakvim ga mi znamo sada. Kremlj ima 20 kula i najlepša je Spaska sa satom i zvonom. Preko puta Spaske kule na Crvenom trgu je crkva sa raznobojnim kupolama. Ona se zove Pokrovska. Sagrađena je po naredbi cara Ivana Groznog posle pobede nad Tatarskim hanom, a to je bilo pre 4,5 veka. Postoji legenda da je Napoleon, kad je zauzeo Moskvu, toliko bio zadivljen lepotom te crkve, da je naredio da je prenesu u Pariz. Nisu uspeli to da izvedu i onda je Napoleon naredio da miniraju hram, ali onda je krenuo pljusak i ugasio fitilj od eksploziva. Napoleonova vojska je bila pobeđena, a Pokrovska crkva stoji i dan danas. Tu crkvu zovu još i hram Vasilija Blaženog, zbog sveca omiljenog u narodu. O hramu i o Vasiliju Blaženom postoje čudesne narodne bajke i svaka je kao prelepi i sjajni dragulj. O Vasiliju Blaženom. Moskovska legenda. Bilo je to jako davno. A koliko davno? Pa samo pre 500 godina otprilike. Ne mogu da se zakunem šta i kako je bilo, ali tako je moj deda pričao. A dedi njegov deda. A njemu njegov pradeda. Ovo je sve živa istina. A ova priča, dakle, desila se u Moskvi. U to vreme zime su bile jako hladne. A ne kao danas, poput kijavice. Ako si tada hteo vodu da prospeš, ona je na zemlju padala zaleđena. Eto, kakva hladnoća. Po takvom nevremenu hodati je strašno, a ne leteti. Na peći sedi i kifle jedi. Sad ćete ja... I dakle, otprilike ovako. Živeo je tada jedan čovek Vasilije. Bos i samo u košulji po Moskvi je hodao. I za bedu i hladnoću nije znao. Ništa mu nije smetalo. Osmeh od uva do uva je imao. Zato su ga prozvali Blaženim. I jednom se po narodu proneo glas da Vasilije neće da uzima pare. Ne baš da neće, nego da sve nosi na Crveni trg i preko ramena baca. Desnog. A parice kao dresirane. Jedna do druge su se slagale tačno po veličini. Para na paru, petica na peticu. Zašto je tako? Niko nije razumeo, a Vasilije o tome nije kazivao. I parice su ležale tamo gde su ležale. Ljudi ih nisu dirali.
Jedino je po neki blesan rukice svoje harapljive protezao. Njih je čak i sam car pazio. Da bi sve na broju ostale. Da bi reda bilo. A Vasilije svojim karakterom nikad nije dozvoljavao ljudima da se dosađuju. I sam se nije dosađivao. Nikad nije dangubio. I tako se na pijaci jednom desio ovakav slučaj. Bilo je sve mirno, tišina. A Vasilije je odjednom počeo da luduje. Tezgu je prevrnuo. I još gore, ne možeš ga zaustaviti. Sišao s uma, pomisliše sasvim. A tek su kasnije saznali da su ti đevreci pokvareni bili. Umesto brašna, kreč. Eto, i tada su ljudi shvatili i blagodarili Vasilija. Neko peticom, a neko paricom. A Vasilije je već dobro naučio kako da baca preko ramena. A deca kako su obožavala Vasilija. Ceo dan su za njim išla. A on im je čudesa i trikove razne pokazivao. A Vasilije je čak video i ono što je od ostalih sakriveno. Dešavalo se da se ljudi opiju, sami ne znaju šta rade, a Vasilije je već tu. Sažali se na barabe, zato što su iz njihovih kuća i anđeli već odleteli. Anđele treba umeti videti. Evo ih. A deca, oni su i onako anđeli. Ajmo svi napolje. Ko znaje šta čekate ovde? Monozi odavde. Dobra stvar se zbiva, a lošem čoveku se ne spava. Halapljivost ga tera. Prišunjao se, malo mu je. Prišao je i parice. Hop! A noge ni makac. Uhvatila ga je panika. Zalepio se. Hteo je da pobegne, a ne može. I tako. Sad je blesan imao vremena da razmisli. Tako je i sedeo, dok se narod nije skupio. I prebili bi razbojnika, da nije bilo Vasilija. On je tog gada pustio. Ali car mu nije oprostio.
jako je bio strog. Poslao ga je u zatvor drugima za primjer. Od tada niko nije ni razmišljao da se poigrava Vasilijevim bogatstvom i sve je išlo svojim redom. Prevarant u zatvoru sedi, na oblake gleda. Moskva na mestu stoji. Car na tronu sedi, carstvom upravlja. A Vasilije parice skuplja. I nikoga ne dira. Tako je on skupljao. Godinu, 2, 3 i još mnogo godina je skupljao. A onda je odjednom prestao. Šta je to? Kakve su to novosti? Narod se zabrinu. Nagađa šta će dalje biti. A kad je car došao, onda je Vasilije kazao: uzimaj, veli, pare. Sve. Šta će? Došlo je i njegovo vreme. I tako, car je posljednju Vasilijevu želju ispunio. Novac je dobro iskoristio. I svojih je malo dodao. A kako? I ispalo je dosta. Sa tim parama hram su sagradili. Baš na tom mestu, na trgu. I narod ga je prozvao hram Vasilija Blaženog. A nekim danima neko ko je pažljivo gledao, mogao je i samog Vasilija tamo da vidi. Da, i dan danas je tako. Dođite pa sami proverite, a kada proverite, meni ćete verovati. Narator Ljubiša Milišić. Režija i adaptacija Danijel Kovačević. Sinhronizacija Studio Sonoson. Izvršna produkcija Aparte. Produkcija Entitet New Media.